Kao što je i sve novo, ne samo i škola, sve što je novo u nekoj, da kažem, i manjoj sredini, uvek su ljudi malo i skeptični i tako dalje. Mi smo baš iz tog razloga se odlučili da angažujemo iskusne profesore. Što se tiče opštih predmeta, to su profesori koji predaju u osnovnim i srednjim školama ovde u Pirotu. Ajde da kažem, imamo profesorku nemačku koja je iz Niša, pa tu putuje i tako dalje. Što se tiče stručnih predavača, imamo iz opšte bolnice specijalistu medicinsku sestru, iz apotekarske ustanove imamo magistre farmacije. To je ono što je, da kažem, doktorku takođe koja je, naravno, predaje te stručne predmete. A što se tiče prekvalifikacije, dokvalifikacije, da kažem da tu imamo i specijaliste koji sarađuju sa nama, specijaliste svojih struka, tako da jako smo zadovoljni svojim kadrom i nadamo se da će tako biti i u buduće. Da će, naravno, roditelji su zadovoljni i nastavom i nekim odnosom profesora i dece, tako da kažem da su svi generalno zadovoljni.